Skupština grada Valjeva radi u sadašnjem sazivu već skoro 3 godine, a da li će biti i 4. znaćemo ukoliko ne bude vanrednih izbora. Jedan od aktivnijih odbornika na svakoj sednici je Dragan Popović Pop, a pored učešća u raspravama po određenim tačkama dnevnog reda, često upućuje i odbornička pitanja. Odbornik Dragan Popović Pop je moj gost ovog jutra. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro ili dobar dan. Kako vam je volja? Zavisi kako je kad ko ustao. S obzirom da je kiša na polju i to, da ne kažemo dobar dan jeste, ali mogao je da bude lepši. Nema veze, već sutra će biti lepši dan. Kako vam se čine ove protekle 3 godine od kad ste odbornik u Skupštini? Pa da vam kažem, ja sam bio 2008. odbornik jedan period. Ovo je burnije, zato što ima dosta događaja, dešavanja, aktivnosti lokalne samouprave koja ne može da postigne sve što bi trebala. Ono što traži Republika, razvoj i sve to što se dešava, mnoge stvari, da ne kažem kasne, nešto iz subjektivnih, nešto iz objektivnih razloga. Najveći problem lokalne samouprave je industrijska zona. Da kažem, ogromna sredstva su za kratko vreme usmerena tamo, tako da budžet nije mogao to da nosi. Tu su razne kombinacije, krediti i ostalo moralo da se, jer su rokovi bili kratki za saobraćajnice, infrastrukturu. Sve to što, jel, ono što su drugi gradovi radili, industrijska zona se pravi 10 godina. U svake godine po jedan deo, kako je projektovan. Mi hoćemo za 3 petka. Od trenutka kad je Republika nam, ili ti predsednik Republike, doveo 2 investitora. Investitore iz Nemačke i rekao, dogovorili se, bit će tu fabrike, onda je bilo na određenoj livadi koja je bila u korovu, sad napravi industrijsku zonu. Što je obaveza bila lokalne samouprave. To je nemoguće. Uspelo je se, normalno da nije sve, sve je pri kraju, ali se nije moglo stigne i finansijski i fizički. Jer prethodne vlasti, da kažem, nebitno koje, mi znamo kad je to kupljeno kao zemljište, ništa se nije radilo, to je stajalo i rasta korov. Ništa više. Pa verovatno iz tog razloga što nije bilo zainteresovanih. Ne, ali uzmimo primjer komšije Šabac. Oni su odredili lokaciju za industrijsku zonu i gradili svake godine segment. I kad su je završili, oni su imali mogućnost da daju. Izvolite, dođite investitori. A mi smo dobili prvo investitore, pa onda pravimo industrijsku zonu. Kontra. I zato smo došli da druge stvari koje je grad trebao da uradi, bilo je nemoguće. E sad, logično je da je ovo prilika da te dve fabrike zažive u gradu, da se ljudi zapošljavaju, što je normalno, i da priliv u budžet bude veći. Zato smo trpeli na drugoj strani da bi to uradili. Druga stvar koja je, zahvaljujući, da kažem, tim fabrikama i bitna za grad, koja pitanje je kad bi se ostvarila, to je gas. Pominja se novembar mesec da će stići gas do industrijske zone. Negde, kako sam ja informisan, obećanje direktora Srbijagasa, gospodina Bajatovića, da u industrijsku zonu do 15. oktobra stiže gas, da sa tog gasovoda ide za toplanu i ide za Krušik.
Mi znamo, samo svi ćutali, plašaju se, vojna, fabrika, ne smije niko ništa kaže. Nama je najveći zagađivač kotlarnica iz 30 neke godine. 27. Eto. Krušikova, koja troši ne znam koliko tona lignita najlošijeg za 24 sata. 50 do 70 se pominje. To su svaku noć kamioni krušikovi tutnje i dovoze iz Vreoca lignit. To ne suše, nego onaj sa blatom i sve onako komplet. E, to su problemi koje treba, ali treba na neki način po meni da imamo kontinuitet u vlasti, da se napravi raspored šta raditi. Brzo prođu 4 godine. I nekako dođe brzo jedna garnitura. Ja imam utisak da se mnogo brzo zaborave neki projekti koji su urađeni, da li za vreme prethodne, da li za ove vlasti, svejedno, ali da neki projekti jednostavno samo se protrči, naprave se, plate se, ali se oni ne realizuju. Za Krušik se zna već 6-7 godina i priča se o toj kotlarnici, zameni i sve, ali se ništa nije uradilo. Nemoguće da za 8 godina nije moglo sa ministrima da se sedne, da se dogovori i da se izdvoje tih 3 ili 4 miliona. Ja vam upravo kažem, problem je toga što taj kontinuitet, jer ipak moramo da kažemo da mi živimo u Srbiji. Vi ste bili u prethodnoj garnituri vlast, došao sam ja. Automatski ono što je bilo ranije, ne, ja sad imam, ja sam pametniji. I ja počinjem. Ne postoji taj kontinuitet da nastavimo šta je dobro, šta nije. Da sednemo sa bivšom vlasti, da vidimo, da rešavamo probleme. Ajmo, vi ste radili dovde, a niste, zbog čega niste uspeli ovo ili ovde ste videli da nije dobro, znači sedne normalno. Nama je borba samo da sednemo u ovu fotelju. Nekad je se pričalo u vreme samoupravnog socijalizma, pošto komunizam mi nismo nikad imali. Imali smo socijalizam. Da, kad dođe funkcioner na vlast, prve 2 godine upoznaje situaciju. Šta, kako, šta su mu obaveze i sve to, a druge 2 godine gleda gde će da ide dalje. Ali tada su ljudi dolazili na funkcije iz preduzeća, iz tu gde su bili zaposleni, pa su znali šta se radilo, šta se radi, šta treba da se uradi. I napredovali su od običnih činovnika do rukovodećih položaja. Sada imamo to da se svake 4 godine, kako istekne mandat jednom direktoru, smenjuje, postavlja drugi. Pa da vam kažem to sve, zato što imamo taj višepartijski sistem. A mi izgleda da nismo. Srbija nije za višepartijski sistem, to je moje ubeđenje. Iz ovoga prethodnog sve šta se dešavalo. Da li smo vekovima naučeni na gazdu i tako, jer mi odmah idemo sa onim, mora naš čovek. Nebitno da li on zna ili ne zna. Ako on ima pristalice u svojoj stranci, koji ga podržavaju, on ide na poziciju. Koliko on zna šta su njegovi rezultati do tadašnji, koliko je on bio uspešan, nema veze. E, zato imamo mnogo grešaka. I kad su u pitanju direktori, i kad su u pitanju funkcioneri. Dolaze ljudi koji nisu se bavili političkim životom. Jer ja kažem i tvrdim, gradonačelnik, predsednik opštine, oni su organizatori. Zašto postoje službe? Zašto postoje tamo, da kažem, desetine raznih šefova, načelnika, rukovodilaca? Zato i postoje stručnjaci u odeljenju za urbanizam, pravne poslove. Oni treba da rade. I da daju informacije i da usmeravaju. On mora bude organizator.
menadžer, kako savremeno se kaže. E, tu je cela poenta. Znači, da odaberemo tog stručnjaka, isto i u preduzeću. Ne mora on da zna proizvodnju. Ima njegov direktor, tehnički ima, komercijalni postoji za financije, sve to stručnjaci koji su usko za to. Njegovo je da organizuje, da funkcioniše sistem. I da bude normalno upoznat sa onim što se radi. A ne možemo sve znati. Da li zato imamo sad situacije da kada se donose odluke na skupštinama, da to prolazi nekom samo većinskom odlukom, bez obzira da li je to u redu ili nije. Nekako imam utisak da se malo toga zna u javnosti i da se na neki način, ne mislim kriju odluke, ali da građani sve manje mogu doći do informacije, iako imamo poverenika za informacije od javnog značaja. Ne znam kako je, kada vi postavite odborničko pitanje, da li dobijate odgovor? Kada pitate za nešto... Sad ću da vam kažem istinu. Ono što sam se ja borio i pokušao da nađem rešenje, ali nisam uspeo. Menjali smo poslovnik skupštinski, jer ja sam postavljao pitanje jedno sebi. Ja sam odbornik, ali sam, kad sam postao odbornik, ja sam odbornik svih građana. Nisam ja odbornik ove grupe, a ovima nisam. Ja kad glasam u skupštini, glasam za odluku. Ta odluka važi za sve građane ovog grada. I na gradskom i na seoskom području. Ja dođem u situaciju da ako grupa građana, nebitno je da li je iz mog kraja ili iz nekog sela iz okoline Valjeva, nešto želi, nešto predlaže, metod... Znači, mogu preko odbornika. Ja kao odbornik na skupštini ne mogu to tako da uradim lako. Jer određeno rukovodstvo grada, takav je sistem, predlaže dnevni red. Ja ne mogu mimo dnevnog reda. Tačke dnevnog reda, to što su građani njih, da kažem, 100 građana želi nešto da reši, pa sad oni, to ne mogu ja da, nije vezano ni za jednu tačku koja je na skupštini. Ako predložim, dođem kao odborničko pitanje, prvo ide odbornička pitanja na kraju. Počinje, to je u praksi, da se ustaje, da se odlazi. To odborničko pitanje ide kod sekretara. Sekretar prosleđuje samo kao skretničar nadležnoj službi. Ta nadležna služba treba da da odgovor. Prođe mandat, oni ne daju. Vi nemate mehanizam da naterate. Ne možete. Neće da odgovori, šta vi možete, direktoru javnog preduzeća. Ne možete, jednostavno, trebalo bi da postoji u poslovniku skupštine da mogućnost da se preko drugih propisa natera, da li rukovodilac određene službe, direktor i funkcioner, da da odgovor. E sad, šta ja koristim za neke stvari? Ono što treba i građani. Samo pitanja preko poverenika. Jel tad moraju da odgovore? Ako ne odgovore, budu kažnjeni. A svi su osetljivi na novčanik. To je jedini način da dobijete odgovor. Jel ako vam ne odgovore, to preko poverenika, on će biti kažnjeni. Neće poverenik nikome da oprosti, jel te kazne idu u budžet. A budžetu nikad para dosta. Govorimo o republičkom povereniku. Ne, govorimo o proceduri. Vi se žalite ovde, uložite pitanje ovom... Lokalnom povereniku.
Pa on nije zvančno poverenik, mi zovemo on je lice za informacije, jest, koje se time bavi. To je sad ova Svetlana Marković, ona je zvančno, da kažemo to, poverenik gradski. Ako ne dobijete odgovor u roku, koliko je to, 15 dana, prođu rokovi ili vi uložite žalbu, bit će kažnjeni ko je zabrljao. Vi imate ponovo pravo da ponovite. Tako da možda bude isto lice kažnjeno više puta. E tako jedino možete da naterate, ali vam to opet prolazi vreme. Mnogo smo u sistemu demokratije se raspustili. I iskreno rečeno, mnogo ima nerada, neodgovornosti. Zato sam vas i pitala da za mnoge projekte za koje se zna u javnosti da su plaćeni, da su doneti, jednostavno stoje, počev od raznih projekata koje je Toplana radila, projekat mini hale na Pećini, da ne nabrajam, još se ne zna šta će biti sa i brana Rovni, i ona stoji već 30 godina, brza saobraćajnica tek do godine, hala sportova stoji tako kako stoji, dom je na, stara železnička stanica, zgrada Radio Valjeva. Sada tek posle 2 ili 3 godine od požara imamo regulisano pitanje vlasničke strukture onog objekta na trgu Vojvode Mišića. Ja vam kažem, ja sam vam rekao, za sadašnje rukovodstvo grada bio je takav pritisak i opterećenje industrijska zona. To je bilo pod broj 1 i pod broj 1. Drugo, tu su ogromne pare. Šta vredi da vi imate i projekat započeti sve ako nemate para? Stalo se. Mnoge stvari. Sad je to oko Radio Valjeva se kao skupilo nekih para i planirano da se to radi. Čeka se. Mnoga su obećanja bila da će Republika dati za mnoge stvari, međutim i tu se kasni. Verovatno i tamo nema novca onoliko koliko je se očekivalo. I ono što je mene zbunilo, kao građanina, kao običnog čoveka, i meni to nikako ne može da bude jasno, da procedura tih javnih nabavki to toliko koči razvoj. To je moje lično mišljenje. Je li to 3 do 4 meseca vam treba da prođe da bi vi sproveli jednu javnu nabavku i krenuli da radite to? Jer za mene, ako krene ovaj izvođač radova da radi, to je onda početak radova. Sve ovo je priprema. Ali vi, tender, pa obaranje tendera, pa žalbe, molbe i ostalo, vi izgubite ogromno vreme. I onda dolazite u jednu neprijatnu situaciju da vama godinu dana protrči. A da ne kažemo da to i u administraciji, mi znamo kako kod nas funkcioniše. Jer ja kažem, meni nije jasno koliko se mi bavimo sa u gradskim upravama, ne znam, računari, sve uvedeno, umrešano. Da mi ne možemo godinama da te arhive i sve to ubacimo, da kažem, u taj sistem, na servere, da može ono što treba određeni službenik ili rukovodilac, zavisi koliki mu je dozvoljen pristup, da pritisne na dugme i da dobije taj predmet, a ne, sad on mora da ide u arhivu, arhiva je u Grabovici, depo, kako je tamo to složeno, to je seljeno, iznajmljeni
radnici pobacano, ne možda se nađe ovo, ono. Tako da to, to treba uraditi po meni podhitno, da bi se olakšalo građanima. Da kad vi dođete tamo i tražite nešto, da se može odmah da se vidi o čemu se radi. A ne vi, malte ne godinu dana da jurite neki predmet, da se, da li će se naći? Da bi moglo nešto da se ispravi, da se utvrdi. Mnogo su to nekih procedura i nečega što neko treba da radi, ali očigledno je lakše... Pa normalno. Zaboravit će lakše se. Lakše je konju bez samara. Narod rekao i narod to ostao pritom. Ono što je meni bilo interesantno i što sam vas pitala i van emisije, to je ova razmena zemljišta što je aktuelno sad grada i Nisa. Prebacivanje benzinske pumpe, zamena jednog ara, vlasništvo jednih drugih, ista zona, različita cena. Sad ću vam. To sam se ja zainteresovao nezavisno od vas. Prvo i osnovno, mora da znamo mi u Valjevu, što sam ja iznenađen, što bi rekao i kao Šojić i uvređen, benzinska pumpa, kako je zvanično zovu Valjevo 1, ona najstarija, ona tamo postoji bez građevinske dozvole. Objekat. Pumpa. Pazite, to je objekat posebne namene koji ugrožava bezbednost centra grada. Ako je on urađen bez građevinske dozvole, znači pitanje je koliko su ispoštovani propisi za takve objekte koji moraju da budu na visokom nivou. Toga ničega nema. Ja sam opet tražio da mi se da, kako je ta pumpa je bila stara, ja se sećam kao dete. Preko 50 godina, možda i više. Ja se sećam možda krajem 50. godina, kad sam išao sa ocem po lož ulje. Bio sam mali, možda 5-6 godina. Stara pumpa, jedina i bila tad. Jedina. Ona je pre 15 godina, 10, koliko je rekonstruisana. Više. Ja mislim da ima 20 godina od kad je taj objekat rekonstruisan. Da, srušena ta stara i napravljena ova sad sa onim ostrvom za točenje i to je urađeno bez dozvole. Kako je to moglo da se uradi? Ko je mogao da dozvoli? Zvanično sam tražio, mi se dostavi, postoji li građevinska dozvola, ali u katastru. Zvanično stoji da je urađen objekat bez građevinske dozvole. Šta da se, ne daj Bože, nešto desi? Po kojim propisima je to urađeno? Nikakve, nema propisa. Ili je urađeno? Ko je dozvolio da se to uradi? Da li je građevinska inspekcija zabranila, da li je došla neka druga, nadležna, protivpožarna, kaže vi ne možete da radite? Ne. Ja sad javno pitam, da li su protivpožarci ta inspekcija utvrdila da oni nemaju građevinsku dozvolu i da su naložili i prekontrolisali? Ne, zato što je to NIS. A da se nešto desi da nastradaju ljudi, e onda bi bilo da vidimo ko će, bit će radnik kriv. Koji radi na pumpi. Koji ne zna da to radi tu, malte ne, a to, koliko je obezbeđen. Kad pitate oko toga, predviđeno je da se ta pumpa konačno odatle seli. I to su svi saglasni u gradu, samo nisu saglasni sa lokacijom u Železničkoj. Slušajte, po planu, ja ga zovem urbanističko, koji je dokument po kome mi moramo da se ponašamo, je dozvoljeno. Da li se meni sviđa kao građaninu? Nikome se neće sviđati gde god hoćete pumpu da otvorite. Što kod mene? Ja postavljam
neutralno, pored duple trake, znači, ta saobraćajnica je logično da bude pumpa. Ako je s druge strane ona Lukoil, koja nije smetala, i ovo, ona nije uz stambene objekte, ona je udaljena, ona je bliže uz duplu traku, jer cijela ulica je razdvaja. Taj plac je gdje treba pumpa se gradi, vlasništvo grada, to je negde 16 i nešto ari. Plac na kome se sadašnja pumpa nalazi je 11 ari. Udeo NIS-a u suvlasništvu na ovoj parceli od 11 ari Kotešnjara je negde ar i 80 kvadrata. Dogovorili su se da se napravi zamena, da se da, NIS će da da gradu taj svoj deo u Tešnjaru, gde su oni vlasnici, da Valjevo postane vlasnik cele parcele. Valjevo će na ovoj parceli u Železničkoj ulici, pored duple trake, dati NIS-u. Napravit će se zamena. Vrednost po kvadratnom metru dobijena je od poreske uprave. A radi se o istoj zoni. Ekstra zoni na južnom kraju. Različite su cene. Što je poreska uprava? Jedno je 15.000, jedno je 14.000. 14, valjda i 900, ovo je 15 i nešto. Razlika je negde vrlo mala, ali je razlika. Nije mi jasno ako je ista zona, to poreska uprava, kako oni izračunavaju tržišna vrednost, ovo ono, to oni znaju. Što su odredili da je skuplji kvadrat kod Tešnjara nego ovde kod Železničke, to bi morali oni da vam odgovore i da odgovore građanima Valjeva. Grad Valjevo je tražio od njih da dostavili, oni su dostavili cene, po tome se funkcioniše. Ono što treba da se uradi, znači na sadašnjoj skupštini u petak će da se to ozakoni, ta zamena. Jedno za drugo, mi dajemo ovamo ari, nešto vi nama dajete, ovo mi dobijamo ovu celu parcelu. Šta se drugo dešava? Ostaje razlika na ovom placu u Železničkoj ulici kod duple trake. Ostaje tamo negde 15 i nešto ari. Otprilike, ne znam tačno. To će NIS morati da plati. Po sadašnjoj ceni kvadratnog metra, ovu što je dostavio Poreska uprava, to gradu bi trebala se uplati negde oko 21 milion u budžet. Što znači da će grad prodati na toj parceli gde će se graditi pumpa, prodati, to neće ništa biti poklonjeno i zaraditi. Što mislim da je korisno da uđe u budžet. Znači, nema nikakvog poklanjanja. Sem te razlike u ceni koja bi bila veća. Koju mi ne možemo da utičemo. To je Poreska uprava, republički organ. Hoćete pitati na skupštini zašto je razlika u ceni? Pa da vam kažem, nije sporno da pitam. Ja i sad pitam. Ovo je, pitam Poresku upravu, kako možete u istoj zoni da date različite, ali vi bi trebali da pozovete nekog iz Poreske uprave da objasni kako oni obračunavaju, po kom kriterijumu, jer ja koliko sam informisan, to je, kaže, tržišna cena. E sad, ja ne znam da li je skuplji ar ili ti kvadrat u Tešnjaru onde
u odnosu na ovaj. Možda i jest. Kakvi su njima parametri da oni dođu do te cifre, to moraju oni da objasni. Ali mi kao lokalna samouprava ne možemo da menjamo. Jer zakon je rekao da isključivo poreska uprava, republički organ, daje koja je cena. To važi i za eksproprijacije, za ovo oko obilaznice, za uzimanje. Poreska uprava kaže toliko je tržišna cena i tu može da se malo odstupi, ali... Ali to, šta ćemo sa divčibarama? Gore je veliki problem, postoji ekspanzija gradnje, nemamo kanalizaciju i dalje, vodovod je tu i tamo na nekoj klackalici. Muka. To je zaštićena prirodna zona, a sa druge strane, kad se pogleda katastar Ministarstva rudarstva i energetike, gore je predviđeno eksploataciono polje. Da vam kažem, divčibare je trebala da bude, po meni, treba da bude Ruža Valjeva i rudnik para. Da budu razvijene, kao što Čajetina opština živi i uživa od Zlatibora, tako bi trebalo Valjevo da ima prihode od divčibara. Ali baš ne moramo biti toliko urbanizovani na divčibara. Pa da vam kažem, mora da shvatimo kako ide razvoj. Ja bi trebao da se borim, ali mi ne možemo da imamo 60. godine i da divčibare budu sa vikendicama. Ono, vikendica ovde, vikendica onde, a onda da nam tad opština ili grad, nebitno, obezbedi i vodu i struju i sve da bi mi uživali i da nam i kosi i sve živo, da puteve uradi, to je nemoguće. Može li kanalizacija bar da se uradi? Pazite, ja sad hoću da vam kažem ovo. Znači, mi moramo da izgradimo svugde u svetu. Turistički centri su urbanizovani. I skijaški i sve. To je sve kao i Zlatibor. Ali zato van. Mi bi hteli da imamo prirodu kroz prozor. Ali drugi to sve da sređuje. A da mi uživamo. To je tako. Pogledajte po Švajcarskoj kako su urađeni. Odajte po Austriji, Italiji. Svugde su ti turistički centri, zgrade, objekti i sve. Kad hoćete prirodu, idete van malo. Kilometar, dva, pa idete u prirodu. Ali taj urbanizovani deo, centar, da kažemo, to je načičkano i tu se boravi. Spava, kafići i sve. Mladi, sadašnje generacije, hoće provod. A ja... U ovim godinama, ako hoću mir i sve, idem tražim lokaciju gde je mir i tišina. A ovde je većina, jer ovaj svet ne ostaje na mojoj generaciji, nego na vama i mlađima, znači to. Ali i mlađi od vas hoće provod, hoće kafiće i hoće sve to. Ali ne mora da bude onako ružno kao na Zlatiboru, osmospratnice. Da, to je ukus vaš. Ja uvek kažem, ali ajmo da pogledamo kako je u svetu. Ono što, ako u svetu se tendencija je tome, razvoju, i na taj način, moramo se uklapati. Naravno, prvo i osnovna infrastruktura, znači kanalizacija. Tu sad, ono što vi stalno mene vraćate, kanalizacija, koliko sam ja obavešten, je dovedena do kraja što se tiče projekta, što se tiče tih svih saglasnosti, da ne kažem gomila, raznih ministarstava za ovo, za ono, svi su morali da daju neke saglasnosti, takvi propisi. A sve to čekate.
E, sad je to sve... 2018. ja mislim da je gore bilo otvaranje benzinske pumpe i da je bio tadašnji gradonačelnik gore i da je se tada još pominjala ta kanalizacija i odvojene pare od kancelarije za javno ulaganje. Slušajte, najčušća najčušće obećanje je bilo predsednika Vučića kad je otvaran hotel. Ovaj Crni vrh. Crni vrh. Da će se dati za kanalizaciju, za prilaz Divčibarama, za trafostanicu koja je valjda sad pri kraju. Konačno ova. Međutim, sad po nekim pokazateljima koliko je se gradila, to je EPS trebao da uradi, pa je on kasnio. E, sad je došlo se da i ta trafostanica je prevaziđena, kako sam ja informisan. Njen kapacitet postaje mali za Divčibare. Pa koliko objekata ima samo i koliko traži uslove na nedeljnom nivou, to je... Činjenica je jedna. Da Divčibare bez kanalizacije ne mogu da funkcionišu. To je stvar broj jedan, da se reši. Koliko meni je poznato, sad je da Republika ono što je obećala, da se to uradi, jer po planu onom koji je usvojen, koji je, da kažemo, zakon za Divče, svugde treba da prođe kanalizacija i da se svi priključe glavne ove, da kažem, saobraćajnice, ulice koje postoje gore, koje su predviđene. Znači, neće biti taj urbanizovani deo, će biti rešena kanalizacija, voda, struja, ono što je... Što je najosnovnije, samo što će... Pretpostavljam, trajaće to još. Trajaće to još. I verovatno ćemo... Mislim da još jedan mandat... Vrlo optimistički, kad kažete još jedan mandat, to je još 4 godine. Jer, da, vrlo pošteno, jer treba, bez para nema ništa. A drugo, kad krenu investitori, pa ne može ovo, pa ne može ono, pa nije dobar projekat, pa izmena projekta, pa nisu dobro projektovali, pa na licu mesta pokazuje se drugačije, pa... Da ne kažem kako to kreće u probleme. Pa ne može da se gore, ne može da se minira, a koliko sam ja informisan... Gore su laički, vrlo stenovito područje. Ili je stenovito ili je močvarno. I onda je to, koliko su stručnjaci, koliko znam, to je radio CIP dugo. Pretpostavljam, oni su ugledna kuća, imaju stručnjake da su oni to vrlo dobro isprojektovali. Ta fabrika vode za prečišćavanje, koja je bitan faktor, jer cevi je najlakše postaviti kanalizaciju. Da je to po onome kako su meni objašnjavali ti stručnjaci, to će da bude dobro urađeno. Mislim, predviđeno je po projektu. E sad, mi moramo spomirimo da kod nas u praksi to, ja znam, bar 50 godina, sve kasno. Ali ja kažem, daj bar da se uradi, neki kasni, ali... Da se jedno po jedno radilo, evo, još na početku emisije sam vam nabrojala, i brana Rovni, i brza saobraćajnica, i hala sportova, sad već imamo projekat, radi se projekat za sportski centar na Senjaku. Dom je nas, to je stara železnička stanica, zgrada Radio Valjeva, ajde, to je tu negde. Sve to stoji, idemo dalje, gradimo dalje. Sportski centar na Senjaku, ja sam imao priliku da vidim maketu sa zatvorenim bazenom, da grad Valjevo dobije zatvoreni bazen sa terenom, igralištem, da kažemo, za futbol. Igralište, atletska staza, strelište. Jeste, sve to mnogo lepo izgleda. Ali i tu ima problem. Zaj se dobijete ekskluzivu. Šta je sad? Ne može da se gradi. Zašto? Gospoda iz Ministarstva odbrane, koji i dalje uživaju to, Ministarstvo odbrane, to je nešto što je
Čekajte, ljudi, siđite na zemlju. Gledamo šta je realno. Po propisima iz 1969. godine. Dobro. Ste vi bili rođeni? Ne. Oni se pozivaju tamo neki. Saglasnost su oni dužni da daju, jel to? Po tadašnjim propisima, kad smo mi živjeli u tom socijalizmu, bilo je, ne znam, 100 metara od ograde Krušika, sad uzimam, pa još opet ima neka zaštitna zona. Senjak je praktično ispod zone Krušika. Od ograde Krušika, maltene, ne znam koliko, da ne kažem sad, ovaj, kilometar dva nema gradnje. E, oni su sad, kad im je podneto to da, oni su odbili, da ne može da se gradi. Ali mi imamo oko Krušika, oko poligona, oko svega, imamo stambene objekte, kuće, novo naselje. Pa ja sad pitam, pa zato vam i govorim ovo javno. Oni su odbili, znači, sportsko-rekreativni centar. Verovatno će u bazenu da se kupaju teroristi. Koji će da ugroze bezbednost Krušika. Zar u vreme kada imamo satelite i kada se zna gde se šta nalazi na običnom geosuđu? Ne, ne, ali sedi neko tamo sa zvezdicama, taj kancelarijski ceo život koji pominje zakon 69. Kako može da važi zakon neke države koja više ne postoji, treće unazad od Srbije? Zakon iz 1900. Poziva se na to. Ja sam sticajem okolnosti dobio taj dokument. Postoji li mogućnost neke žalbe? Sad ćemo videti šta će rukovodstvo grada. Jer ja sam rekao, ja ću, kogoda je u pitanju, da ne dobije grad tako lep, jer sam video maketu da Valjevo nema zatvoreni bazen, zato što se neko, za mene je to i življavanje i nerazumevanje. Da ne kažem drsko ponašanje. Jel imamo s druge strane ograde Krušika benzinsku pumpu, nisu? Imamo sve oko Krušika. Jel imamo, kako zovemo, novo naselje, kuće uz ogradu? Samo i kuće. Jel imamo naselje ovo Milorada Pavlovića? Koliko je udaljeno zgrade i zgrade? Ta niko nije napisao... Sve gore na Petom puku, Kličevac, Grabovica... Sve je uz kapiju Krušika. Ovde ne može da se gradi sportsko-rekreacijni centar, odbijen. Još je tu voda koja je pronađena, termalna voda. Jeste. Znači, nešto što treba gradu da mladi imaju bazen zatvoreni, da vaterpolisti i svi da mogu da se kupaju i zimi i sve, da možemo da razvijamo... Da deca idu na časove plivanja škole. Da se razvijaju, da imamo sportski teren. Sad neko birokratski kaže ne može. Bez nekog, nego zakon kaže, to vam je ono, otprilike kao što činovnik vam u... Još jedan papir vam fali. Kompjuter kaže. E, to vam je to. Mislim, ja sam zgrožen bio. Pokazat ću vam taj dokument. Jedan zaista lep projekat. Mislim, ne primereno to. Ja sam, kažem, ja očekujem i mislim da će biti to rešeno, ali ne mogu takve stvari da nam koče razvoj. Jer taj sportski centar je razvijanje grada. Da mogu mladi ovde da borave, da imaju... Jer zamislite, veliki grad da nema zatvoren bazen. A male koje, mnoge opštine u Srbiji imaju bazene. Pa i u Kolubarskom okrugu svi imaju zatvorene bazene i svi već imaju i hale sportova i sve. Samo to da... Sad mi čekamo koliko će, ono što bi ja rekao žargonom kafanskim, koliko će Republika da se otvori da stiže... Bi morao da bude upoznat bez obzira što... Ali za takve stvari, ministar Vučević, nije to, onda mora i da se uključi onaj ko je na čelu.
Zakoni naravno treba da se poštuju, ali... Jesam za propise, ali ne možemo mi tražiti propisi koji je prevaziđen i prevaziđen. Ako ništa vremenski. Vremenski u današnje vreme tehnologije... Pre 50 i nešto godina propis bio, mi ga sad primenjujem. Kako je Kolubara 2 sagrađena? Ovde je ova kolonija ili Milorada Pavlovića, ove nove zgrade. U ovom gradu, da vidimo šta će se dešavati. Da vam kažem, ali mislim da je to problema, ali ljudi ih prikrivaju. Ali ja še. A ne treba lepo bojiti kao što je ovde, kao da vas sve lepo uboji. A da li je sve tako? Sigurno nije. Jer nigde nije... Dobro, može i bolje. Imate ovog sada mnogo više čuti i o tim problemima i zašto možda neki projekti nisu realizovani u ovih proteklih 4 godine, sada 3? Pa da vam kažem, ja s obzirom da je ova industrijska zona, da će sad rukovodstvo grada se posvetiti i nekim stvarima koje nije moglo ovaj gradonačelnik koji na početku mnogo stvari nije znao. Od prethodnog perioda nego... Nije znao. Činjenica je to. Mlad čovjek nije se bavio politikom. A sve mora se nauči. Ali mislim da je on krupnim koracima zakrabio industrijska zona. Gde je gradonačelnik u industrijskoj zoni? Ja sam ga jednom pitao. Otvoreno. Jel ti počeo si dobro? Ili ono, neku mašinu, kad si non-stop dole. Ali ja razumem, sigurno nije išlo kako se gradi i radi. Znači, bila je potreba. Mislim, određen je povukao mnogo. Dobro, industrijsku zonu smo rešili, a sad ćemo vidjeti šta ćemo sa... Sad imate ono jedno pitanje. Oko znavanja na skupštini odbornici, koliko samo glasaju, ne glasaju, njihove aktivnosti, to. To je posebna priča, jer kaže, skoro polovina... U ovom sazivu. To je praksa u zadnjih saziva skupštine grada, gde nekoliko odbornika je zainteresovano, ovi sede i... Čekaju da se glasa. Samo glasanje, kako je više par da mnogi ne znaju ni o čemu se radi. Je li ima gde su tačke dnevnog reda vrlo složene, vrlo... Ja mislim da će i sad biti nekih možda 40... Sad rebalans budžeta koji je vrlo bitan, to je... A posle imaju izveštaj ustanova, izveštaj i... I to je... Pro forme. Jel da vam kažem? Onog trenutka, šta se dešava u ovom gradu kad su javna preduzeća i ustanova? Ovo ću opet da kažem što neće odgovarati. Znate li vi kako se ponašaju direktori? Važno je da ga na skupštini izaberu. Posle toga... Ne može da se ugasi, bit će subvencije. Čekajte, ja se pitam, nije urađeno nešto. Ko snosi odgovornost? Šta je preduzeto? I ne verujem da dobijate odgovor kada tako postavite pitanje odgovornica. To je nekome oduzeti, da kažem, titulu, funkciju. Ja se nadam da ćemo imati prilike još da pričamo o, pre svega o zanima i ono što nismo se dotakli ni Eurolitijuma, ja mislim da to grad onako nikad nije izašao za ove 3-4 godine u javnost da kaže eksploatacije. Ne, tiče onoga što ja znam kad pominjete Eurolitijum i sve, to se vrlo malo zna u... To je sve nivo Republike. Ali oni dostavljaju i lokalnim samoupravama, sad imaju problem za jedno istražno polje, nije dobijena dozvola, za drugo istražno polje još uvek traju sudski postupci, za istraživanje geotermalnih voda, vidim da je taj ministarstva, jer su oni aplicirali na istom istražnom polju na kome je bio bor i litijum.
i da nam pokaže milion i po evra vrednost projekta. Ovde na teritoriji Valjeva bor, a litijum kao prateći, litijum, stroncijum. Znači, govorimo taj čuveni litijum, litijum, litijum. Ja sam pobornik da svima bude bolje. Ako mi možemo kao država vađenjem tog litijuma iz zemlje, sad govorim, pravljenjem tih baterija, pravljenjem tih automobila, da uživa narod ove države, nije nikakav po meni problem. Dedova, pradedova, samo da završim. Pitanje je kad su dedovi došli i na čije su došli. Nemojmo se. Ima dovoljno zemljišta izuzetno kvalitetnog u Srbiji. Ako treba da kažem zapadna Srbija da se dislocira, ako ćemo mi imati toliko... Ali nećemo, ako pogledate planovi, ako pogledate troškovi, ako pogledate... Ja samo hoću da vam kažem, znači zapadnu Srbiju, građane, sve šta ko ima, ne mislim sad uzeti sve uslove, kao što... Ovo zemljište, pod uva, reka Jadar, uzimam primer, ide, ne znam, u... Drinu, Drina u Savu i da se truje... Sve, ceo deo Srbije do Beograda i Crnog Mora. I dalje idemo, ne to. Jer ako rađuju u Nemačkoj, laički govorim, kako ti ne bi dozvolili... Oni imaju iz Slanih jezera, odnosno iz vode. I to je reverzibilni proces gde se samo izdvaja litijum i ta voda vraća ponovo u dubinu i nema. Ovo je iz stena gde se koriste razne kiseline i sve. Ja sam imala priliku... Da u svetu postoji tehnologija. Ne postoji. Ovo što bi bilo primenjeno u Jadru je inovativna tehnologija, čak postoji patent koji je prijavljen u Sjedinjenim Američkim Državama koji na životnu sredinu i sve ostalo. A što se tiče Valjeva, to je iz gline bi se izdvajao bor, ostajale bi, jer ga ima u velikoj količini, i neki radioaktivni materijali negde, to je dolina Jadra, to je zemljište prve kategorije. Da vam kažem, prvo tehnologiju uopšte to ne bi mogao. Ja govorim ako postoji u svetu. Ja samo prenosim ono što... Ako je to, ali to moraju stručnjaci da kažu. Stručnjaci su red. Ne ono lobističke i kompanije koje bi da zarade. Od zaradi. Od 3% rudne rente? Ne, ja govorim šta. Ako može to da se ostvari, ajmo da se selimo odavde 100 km, 200, da živimo. Da si zemljišta, ali mene plaši u tome, ako bi dobili ti poljoprivrednici ili ti seljaci dobili velike pare, ne bi se niko bavio više poljoprivredom. Svi bi bili gospoda. Ali ono što kažete, kažujete i sve koliko vi malo znate, toliko još manje znaju građani i... Zato sam se ja ogradio. Ne poznajem, ako ima tehnologija koja može da zaštiti, zašto ne znam kao što mi to, ovde su grobovi mojih predaka. Ma kad su predaci došli? Pre 200 godina, jel? 32 km kvadratna površinskog kopa. Koji ide u dubinu do... Eto tehnologije. Normalno da taj ko hoće eksploataciju, on gleda ga košta što jeftinije. Naravno, zato i... Zato postoji ovde da kažemo, molim, ima u svetu ili imamo život. Ali zato smo sad u statusu quo, pa onda kompanija sponzoriše klubove, sponzoriše manifestacije, reklamira... Miraju, hvala njima. Daju oni pare. Ali to ne znači da ćemo mi reći sutra da. Nećemo sigurno reći da. Pa, ama dobro dođu za klubove male i za sve. Nek oni finansiraju. Vrlo praktično. Hvala vam što ste bili moj gost. I što smo ovako malo popričali o radu gradskog parlamenta i dobili tako neke interesantne ekskluzivne i dalje i pratiti šta se dešava. Hvala na pozivu. Nadam se da će u našem gradu biti bolje. Jer ja sam i pristao
da budem samo zato da bi pokušao da svojim nekim doprinosom učinim da ovaj grad bude bolji i kvalitetniji zbog mlađih generacija. Jer ja sam više i bliže da odem nego da ja uživam nešto, ali bar mlađe generacije koje ostavio nešto pokolenjima. Nadam se da ćemo ostaviti nešto pokolenjima našim. Hvala vam još jednom. Moj gost ovog jutra bio odbornik Dragan Popović Pop. Mnoge interesantne informacije novo u gradu, gde su problemi, šta je to dobro. Imaćemo prilike još narednih godinu dana, koliko traje ovaj saziv, ako ne bude vanrednih izbora, da pratimo program. Prijatan dan.